Sine, neki dan, baš dobro da sam se ja sam sjetio, jer se nikad ne bi sjetio. Neki dan si mi oteo 2000 kuna za nekakav tečaj za profesionalnu orijentaciju. Joj, da. Jesi bio tamo? Jesam, zaboravio sam ti reći, da. I? Kako ste orijentirali? Jesam, pa, znaš šta, unatoč mojim očekivanjima, ništa mi nisu našli. Šta ništa ti nisu? Pa nisi išao kod deratizatora da ti traži gliste, nego koji posao su shvatili da bi bio idealan za tebe? Ništa. Rekli su da sam ja kao svugdje, a nigdje. Mislim da su tako karakterizirali. Kao da mogu sve, ali ne baš specifično ništa. Ne znam. Rekli su, sam ja dao 2000 kuna. Da, rekli su da nisu imali baš takvih slučajeva, kako da kažem, slučajeva, zvuči čudno. Znači da si potpuno u stvari beskoristan. Pa su to rekli. Ali opet kažu da pipke mogu svugdje pomalo, da se tražim. Pa to sam ti ja i osnovno govorio, da kad se me pitaš... Ja te pitam zašto sam ja dao 2000 kuna da mi kažu ono što već znam. Da se ti tražiš već 20 godina. Potvrdili su očito da sam ja bio u pravu. Ali tata, da ne bude sve tako crno kao što izgleda. Ja sam malo razmišljao, razbio sam glavu neki dan. Dobro, javi ako ti treba pomoć u tome. I ne znam, evo ti mi sad imam neke ambicije i ne znam da li... Joj, skrati, govoriš ko predsjednik Konga. Ne, samo ne znam, evo, da li da otvorim, znam šta ću biti, ali da li da otvorim kafić ili restoran? A s čim? Evo, s čim? Pa imat ću... Pa ti misliš da je to konzerva, šta da otvorim konzervu? Odlučio sam što ću biti, bit ću vlasnik. Bit ću vlasnik. Sad je samo pitanje restorana ili kafića. I tu mi ti trebaš malo da vidim samo ovoga... Najbitnije je da ti znaš što hoćeš. Znači ti hoćeš biti vlasnik. To sam vidio, to mi se nekako čini cool i onako, imaš posla, ali ipak si ti nadređen i ti zapošljavaš i mislim da možeš si uzeti dan slobodno. Lovu. Da, uzimaš lovu i možeš si uzeti dan slobodno. Znaš šta je dobro u tome? Što odeš na kasu i uzmeš si love koliko hoćeš. Da, i niko tebe ne može Ma kakvi? I ja zapošljavam, ja dajem otkaze i Čekaj, šta si mislio? Znači, kafić ili restoran? Da, veći kafić ili manji restoran, da. Sad nisam... Pa ajde još malo smanji restorana, recimo otvori Borekđenicu ili Slastičan. To ne jedem to, ne volim to. Šta ne voliš? Pa ne moraš otvarati ono što ti jedeš. Da, ali možda bi bila motivacija mi bolja ako nešto volim, a ovo me ne privlači. Onda otvori frizeraj, to voliš se češljati samo. Frizeraj, a šta će mi to? A sad si rekao da hoćeš otvoriti ono što voliš, pa otvori frizeraj. A nekad, znaš, ko to šiša, mislim, to je nije to... Ne, sine, s obzirom kakav si ti poslovnjak, najbolje bilo da otvoriš nešto što ne može propasti. Znaš? Pa, šta to? Pa recimo pogrebno poduzeće. To će uvijek raditi. A to ne mogu biti vlasnik. Mislim, mogu, ali nije to to. Šta je? A neće tebe niko pokapati. Samo otvoriš i kako ljudi krepucnu, tako ih ti sahraniš. Ma znaš šta, najbolje da ja hotel otvorim. Možda je to još lakše od restorana, ne moram se brinuti za hranu, nego samo za sobe. Najbolje je da te ja odvedem kirurgu, da ti glavu otvori, da vidimo ili ima šta unutra. Ali mislio sam... Nema Al Bandi. Znači, sljedeći put kad progovoriš ili reci neš pametno, ili ćeš dobiti takvu zveketau jednu preko ušiju da već mi te dosta. Onda ću s bendom ići.